Ljubavi, šta si to Miša dobio? Benjice. Šta to moj Benja dobio? Moja maca došla mom Benji. Ti lepa? Vidi kako je lepa, sija okama. Ti se sviđa maca? Ljubavi, došla da se igra s tobom. Jo, vidi, maše repićem. Vidi kako maše repićem. Če se pomaziš malo. Oh, vidiš da je lepa. Ti se sviđa, Ljubavi? Ne? Pa novi drugar. Samo za tebe. Ja što je lepa. Lijepa? Ili čuješ kako? Plače, zovete da se igrate, Mišo. Benjice. Nećeš da se igraš. Kucu si dresirao, sad si dobio macu. Jao što je lepa. Ne možeš da veruješ ko. Ajde da ugasimo da ne cvrči. Jel ti se sad sviđa? Kad ne viču. Tvoja maca, nova. Za igranje. Lepa? Da, mahala repićem, Ljubavi. Jel miriši? Nije valjda da moramo kupati macu. Je li fini? Ćemo morati kupati macu, nije... Šta je bilo? Lepa? Nije valjda da smudi. Ma zafrkavaš. Ma zafrkavaš skroz. Evo. Zvoli? Molim. Ćemo se igrati? Pa čista maca, lepa maca, nemoj zafrkavati. Nije lepa. Benka. Vidi kako te zove. Ja, što je slatka. Ljubavi, što je slatka i medena. Pa da. Hoće da se igra s mojim Benjom. Samo ćemo je gledati. A kad ćemo se igrati? Medeni maca. Ne možeš da veruješ, taman si kucu dresirao, sad ti došla maca. A si se iznenadio? Ljušiju, o blesav moja.